Nije dobro, sad ću ja da vam kaže. Ja. Mafija zarađuje novac tako što... Ja? Se izvinjavam. Tako što... Brate, kradu od nas poštenih, iskrenih i nismo nevini. Ujebote. Ajde, prekini, molim. Brate, znaš kako se jebemo svako veče, majke mi. Jova napadne se krevet, ali dobro. Ali zato samo hardcore, samo tvrdo. Iskreno nemam iskustva. Ne, A sad- nikako. Tim, čula sam da boli mnogo. Toliko. Ćao. A fukare smo, nabroj mi dve osobe koje me jebale, znači ima da te častim, ima da ti dam 10.000 majke. A meni dovedi osobu koja me je bala ispod mosta i samo toliko ne želim da komentarišem. Glup si, glupa si, nebitno. To Sve u svemu su seljak. gospođice. Ja mislim da su gospođice. A to neki klašari, brajde, nemaju svoj život. Komentarišu naš, a njihove 100 puta gori, mislim. Ne komentarišete naš, komentarišete svačiji, ti se ne smeji. Ha. Njo. Ne, Boli, jak. Ma cao. Ma vrlo. Ne, vi komentarišete svačiji život, a vaši su uglavnom najgori. Najjadniji. Da imate svoj život, prvo nam bi se bavili Milicom. Ja ne serem. Brate, svaki čovjek sere. Trenutno ne serem. U dupe ćeš sad da me poljubiš, majke. Ljubi. Ti kurac, ti. Jadem ti mater u pičku. Keva ti se jebala na Ivanin rođendan ispod mosta? Ne seri. Bedak, brate, šta ti kažem? Ti mi dovedi tu osobu sa kojom sam se bala ispod mosta, a ispod kog kamenog, žutog... Onaj novi, brate. Milice se si tako nisko spala, jer... Brate, na most, a imam kuću, vrati ću dovedem kući, dečka, pa ću se jebem, neću ispod mosta. Ma Keva mi se jebala na Ivanin rođendan, brate, lepo piše. Brate, ovdje... 3 bambija za tebe, mašem, ajde, nju. Njen stomak je moj stomak. To je ta. Da. Ne. Ne. To je moj stomak. Kako je izvano što smo malo pre? Nije 20 dinara, nego našla smo se bez. Pa 100 puta sam vam rekla da nemam omiljenu salatu! Tako. Ajde, ostani. A ti? Ajde ti. Ne seri, ajde pokaži. Čakaj. Milice, namesti kameru. Podiglo mi se ovo. Milice, namesti kameru, ajde. Izvolite na. Nadam se da sad vidiš. Jesmo malo pre. Dođi. Svaka mi da. Koliki mi daš? Ne primam bakšiš, samo od Milice primam. I bakšiš i... I prima. Sve ostane. Prima. Ne primam. Prima! Pa to gdje si mi prima. Dobre, volim da jadim, ne volim da jadim. Ali voliš da primaš, prima. Ispalila me, šta radi? 95. Jebote. Ne seri. Ma daj bre, beži bre. Ma zice mi bre kurac bre, pa čaura jedna. Jel ti pričao neki put neko da ne ješ govna mnogo? Jel ti znaju kući da si gej?
On traži od mame suknjicu. On nije peder, on je tatina princeza. Jadan. Duša. Mica. Moram ti kažem nešto. Puši kurac. Mi smo pilići, pilići smo mi smo pilići, pilići smo mi smo pilići, pilići smo mi smo 1, 2, idemo! Tum, tum. Milica, hoćeš svojicu? Mali drži kakvi, puši kurac. Abi, imamo lepu guzu. Treba da se drži. Ajde, čao. Moja. A Maja se ne vidi od tebe. Nemoj da se pučiš sad. Kako je ti široka? I debela. Vidi. Možda se ne vidi, brate. Pa, zato što ima svetlo. E pa, ne guraj me. Ne guraj me. Liže me. A mi se ližemo. Marmunu jedan. Tu smo. Ona bi veliki. Dobro, mi se zazvamo, ali ti preteruješ. Da smo bile sa istim dečkom jesmo, ali da smo, kao što ti kažeš, atrofile, nismo. I sljedeći put lepo piše da ste se jebali sa istim dečkom. Nebitno. Mnogo si ti pametan, znaš? Dala mi je mama pare, ako te zanima da ću ti njen broj slobodno je pozovi. Ja imam i majku i oca, oni su mi dali keš, tako da ne moram da se spuštam na taj nivo da se jebem sa nekim. A toliko tvoja tjeva se jebe za pare da bi tebi imalo, dakle da nemoj nađu poredje sa njom, toliko. I ako ti treba keš, slobodno pozovi. Reklama. Izvolite, na. To je to. Puši kurac, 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 puši kurac. Ajde, da zaokružimo na 100. Ti dolazite. Hoću ja da slušam na kanalu. Tebi kao ljubav. Meni? Šta radiš kama na govorinu? A, sam lepa. Mene to odgovorimo. Joj, jebem ti, maj. A da si ti normalan? Ne možeš me pitat koliko puta se kupam u nedelji, otkud se ja kupam, jebe.